Veliki pozdrav iz Narodne biblioteke, a povod za ovaj susret sa ljudima koji rade u ovoj ustanovi kulture jeste, da kažemo, jedna značajna donacija Narodne biblioteke Srbije, Narodnoj biblioteci Pirot. Ovo je, može se reći, njihova matična biblioteka i jedan redovan segment posla, tako kaže direktorka Narodne biblioteke, Nadica Kostić, sa kojom ovog prepodneva razgovaramo. Hvala vam na vremenu. Jel sam u pravu kada kažem da vam je to matična kuća i da je dobro imati saradnju ove vrste u segmentu negde dopunjavanja fonda naše biblioteke? Sasvim ste u pravu, imajući u vidu da je pozajmica knjiga jedna od, da kažem, glavnih naših usluga koje pružamo korisnicima, tako da svaka donacija u vidu knjiga za nas predstavlja zaista značajan poklon. Narodna biblioteka Srbije nam je ovog puta donirala 107 knjiga, prethodni put je takođe to bio izbor od 150 naslova, uglavnom aktuelne tekuće izdavačke produkcije, dela domaće i strane književnosti, ovog puta su pojačali dela iz oblasti dečije književnosti, književne teorije, tu su i knjige sociologije, politike, filozofije, stručna bibliotečka literatura, stripovi, znaju da smo i što se tiče stripova, da imamo svoj kutak na odeljenju gde se upravo nalazimo. Tako da zaista svaka pomoć u tom smislu nam veoma znači. Vi inače na godišnjem nivou izdvajate određena sredstva za nabavku knjiga, je li tako? I obično se to radi tokom sajma knjiga u Beogradu. Pretpostavljam da će tako biti i ove sezone. Mi na godišnjem nivou izdvajamo negde oko 500.000 zbog javnih nabavki. Taj iznos je inače ranijih godina, do pre 3-4 godine, bio znatno viši. Međutim, poštujemo zakon o javnim nabavkama. Tako da knjige kupujemo uglavnom na sajmu knjiga u Beogradu. Evo, od 20. do 27. je oktobra 64. sajam knjiga međunarodni u Beogradu, na kome ćemo sigurno učestvovati i mi. A kupujemo i koristimo svaku priliku, znači kupujemo i na salonu knjige u Pirotu, kada zaista bude sasvim solidan izbor. Tokom cele godine, znači, nabavljamo knjige, pratimo sve što je izdato u toku godine, odmah, znači, kupujemo, a moram da kažem da ipak poklon je taj vid nabavke koji preovlađuje, ali zato imamo izuzetno dobru saradnju i sa izdavačima, i pored Narodne biblioteke Srbije, tu je i Univerzitetska biblioteka. Biblioteke imaju u stvari tu vrstu saradnje da međusobno šalju spiskove za razmenu svojih izdanja i izdanja drugih kuća, to je takav slučaj sa Narodnom bibliotekom Srbije, mi unapred dobijemo spiskove i sa tih spiskova sami odlučimo šta nam treba. Pored ovoga, vi i tokom godine organizujete brojne, da kažemo, promocije, programe, to je dobra prilika da se u stvari negde ovde u ovom prostoru druže ljubitelji knjige, da se druže pisci, šta je ono što je u planu za naredni period? Ta vrsta, znači, programa jeste način da privučemo ljude u biblioteku, ne samo aktualna izdavačka produkcija na policama biblioteke. U planu je, evo, u četvrtak nam je gost Branislav Janković, dobitnik nagrade Miroslav Dereta za neobjavljeni rukopis, reč je o postmodernom romanu Mačak u koferu, a ovog puta mi ćemo promovisati prethodne njegove romane koji su objavljeni i koji su zaista izuzetno čitani, Vetrovi zla i Gvozdeni oblaci. Promocija je u četvrtak u 18 časova u čitaonici biblioteke. Vodite je koleginica Bojana Mitić i mislim da će to biti interesantno našim sugrađanima s obzirom da Banetovih knjiga nikad nema na policama biblioteke. Da deo ovog razgovora posvetimo deci, vi zaista mnogo pažnje posvećujete dečijem odeljenju, malo čas ste napomenuli da je značajan deo knjiga koji jeste donacije Narodne biblioteke Srbije, jesu dečije knjige, bliže nam se i dečija nedelja, pripreme su u toku. Kao i svake godine planiramo da imamo nešto za decu na dečijem odeljenju. Ovog puta promovisat ćemo sobstveno izdanje. Nadamo se da će se pojaviti dotad i štamperi u finalnoj fazi. Reč je o romanu za tinejdžere Miloša Sokolovića, Pisma za Badija. A moram da kažem, pošto me stalno zapitkuju, stalno dolaze sa istim pitanjem u biblioteku, kad će majice za čitalačku značku, podelit ćemo ih tokom dečije nedelje.
sva ona deca, koja, a njih je 144, koji su ove godine osvojili nagradu i majicu na čitalačkoj, dobit će tu majicu tokom dečje nedelje, kao i besplatnu člansku kartu biblioteke. I za kraj ovog razgovora da se dotaknemo jedne teme koja čini mi se uvek aktuelna, to jeste rekonstrukcija prostora. Dom vojske jeste u planu da bude rekonstruisan u narednom periodu, još uvek, da kažemo, negde nemamo finalne, da kažemo, i finalni okvir cele te priče, ali pretpostavljam da postoji nešto u najavi. Ono što ja znam u najavi je da će od naredne godine početi sanacija doma vojske i adaptacija i mi biblioteka dobijamo, znači, kompletan ovaj sprat, to je 1000 kvadrata, nismo nezadovoljni s obzirom da će biti izgrađen i lift, što je takođe bio uslov, jer vodimo računa i o svim kategorijama naših korisnika, tako da kompletna biblioteka, mislim tu i na podzemno odeljenje sa čitaonicom koja je izdvojena od ostatka, naći će se na spratu Doma vojske. A tako, za sada toliko. Za sada toliko. Hvala Nadice na ovom razgovoru i naravno pomno ćemo pratiti sve ono što radite. Hvala vam. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije iz Narodne biblioteke, a povod jeste donacije Narodne biblioteke Srbije našoj biblioteci u Pirotu. Studio.